Gospodine Aleksiću, samo dve stvari ne možete da birate, protivnika i vremenske uslove. 11 časova je i negde skoro 30 minuta su u nedelju. Utakmica počinje u 11 časova, veoma je toplo, trening je u toku, pa ću vas zamoliti koliko sve to što se događa, ti tehnički uslovi, promene mogu da utiču na raspoloženje igrača, na njihovu koncentraciju? Mogu svakako, bez obzira što bi neko možda rekao nema veze kako je nama, tako je i njima. Oni su navikli na taj ritam više od nas. Mi smo se trudili da ove nedelje radimo u vreme utakmice sve ono što smo mogli, da imamo taj ritam, da imamo to vreme, ali da ne iscrpljujemo igrače previše. Ovo je danas drugi trening u 11, sutra radimo treći ponovo u 11, da bi mogli nekako već da nam taj dan utakmice bude četvrti dan u takvom ritmu, da se ipak malo pripremljenije uđe u utakmicu. Danas smo u programu našeg radija konstatovali da nam je neko ponudio 6 bodova iz prve dve utakmice, vodili bi ga na večeru, 6 bodova su već uknjižena i da pogledamo na to u onom smislu koliko daje snage za ovo što sledi. Velike snage, ja sam igračima već juče govorio, govorit će im i o protivniku, govorit će im i o svim uslovima u kojima smo sada. Imamo priliku da pobedom u nedelju budemo možda čak i usamljeni na vrhu, možda ne usamljeni, ali bi nam to dalo priliku da već sledeće nedelje budemo usamljeni. Utakmica u kojoj nećemo mnogo izgubiti, čak i ako budemo neporaženi, jer će to biti opet nastavak uspešnog niza bez poraza. I gledam da upravo celu atmosferu usmerim tako da shvate koliko možemo da dobijemo, a da se ne boje onoga što možemo da izgubimo. Ono što je važno, a što se gleda, prati, na neki način procenjuje, to je kako se krenuo start i kakva je serija. Pretpostavljam da nije svejedno da li ćemo nastaviti tu seriju. Utoliko pre što se radi o protivniku koji ima neki specifičan odnos prema Radničkom? Ima. Bilo je tu i ovakvih i onakvih utakmica unazad nekoliko godina. Ovog puta, rekao sam, Car Konstantin možda jači nego prošle godine, sa većim brojem igrača, sa većim brojem kvalitetnih igrača. Naravno, verovatno tu koriste i prednost Univerzitetskog grada, gde je velika cirkulacija tih igrača iz drugih klubova. Uz to, kad se doda i rivalitet između ta dva kluba koji traje, kažem, već nekoliko godina, svi su uslovi da ta utakmica poprimi i neke okvire jednog derbija, koji će, ja se nadam, pripasti nama i da onda već idemo što duže u takvu jednu seriju. Svaka pobjeda na strani nama daje mogućnosti da negde na strani pogrešimo, da nas neko na strani saplete, međutim što nam duže traje serija pobjeda na strani, to je lakše igrati i to onda već odaje utisak ozbiljnog favorita za sam vrh. Kako je situacija u našim redovima? Imamo od juče male zdravstvene probleme u smislu temperature kod Nikole Ćirića, upala grla koja je danas možda i malo za nijansu mu je gore stanje nego juče. On trenira normalno sa ekipom. Imamo dve lagane povrede do kojih je došlo na trening usled nekih malo neopreznih duela, to se isto dešava. Međutim, svi su na terenu, svi rade osim Nemanje Mančića koji je već duže vremena odsutan, i bit će svi, upravo cela ova ekipa koja je ovde, bit će i u kombinaciji za sastav tima.